Iako korovska, čičak nije beskorisna biljka koju treba izbjegavati. Zbog svojih lekovitih svojstava veoma je delotvorna kod problema sa kožom i kosom. Također, koren čička pospešuje izlučivanje mokraće i znoja, a u narodnoj medicini se preporučuje za čišćenje krvi. Čaj od mladog lišća koristi se kod katara želuca i nadutosti, a dobro je sredstvo i protiv raznih osipa, čireva, gnojnih rana i ranica u ustima. Seme čička koristi se za sve bolesti za koje se koriste koren i listovi, s tim što je delotvornost semena snažnija. Međutim, posle godinu dana čuvanja u kućnoj apoteci i koren i listovi i seme gube svoje lekovito dejstvo, zbog čega treba da se zamene novim. Lekovite preparate je vrlo jednostavno napraviti u kućnim uslovima. Tinktura od čička veoma je efikasna u odstranjivanju fleka koje se pojavljuju na glavi. Spravlja se tako što se supena kašika sitno iseckanog korena čička sipa u flašu, a onda prelije sa 70% alkoholom. Flaša se ostavi da odstoji mjesec dana, po mogućstvu na nešto višoj temperaturi od 25 stepeni koja se smatra sobnom. Posle toga dobijena tinktura se četkicom nanosi na kožu više puta nedeljno sve dok postoji problem. Uljni ekstrakt čička predstavlja odlično sredstvo za masažu kože glave, preporučuje se osobama retke, slabe i tanke kose posle svakog pranja. Na ovaj način ekstrakt istovremeno hrani kosu i vraća joj sjaj. Za pripremu ulja potrebno su 3 kašičice korena čička i 200 ml rafinisanog maslinovog ulja. Ovako spremljena mešavina treba da odstoji 3 nedelje, a onda se ekstrakt nanese na kosu, a glava prekrije flanelskom krpom. Sa ovako nanetim čičkovim uljem najbolje je da se prespava, a onda kosu oprati i postupak ponoviti periodično. Suv koren istucan u prah i pomešan sa maslinovim uljem tako da dobije se kašast izgled, preporučuje se za lečenje gnojnih rana. Rane se tretiraju tako što se ovaj narodni lek stavi u tankom sloju, a preko toga sterilna gaza i zavoj ili flaster u zavisnosti na kom delu tela se nalazi. Čaj od semenki je dobar protiv reume, sprema se tako što se 1 supena kašika semenke kuva u pola litre vode 5 minuta, a zatim ostavi da poklopljena odstoji 10 do 15 minuta. Proceđeni čaj se pije ujutro i uveče, ali samo po 2 kašike. Vrste čička imamo veliki čičak, mali čičak, maljevi čičak, šumski čičak i koristi se koren ili zrele semenke čička. Želim vam svima dobro zdravlje, veliki pozdrav!